Nenad Neki Ramčevski iz Niša i Milica Trajković iz Kavadaraca. Oni su sledeći par na sceni. Nenad ima 22 godine, u timu je Viki Miljković. On iz Niša, Viki iz Niša. Za venčanim stolom prva pesma, Muharrem Serbezovski u pitanju. Ovde su dva drugara Nezova, ti si ga upoznao skoro, tako? Tako je. Prošle nije si prošao, dobio broj glasova, sve si srećan. Tako je. Sad možeš na miru da navijaš za drugara iz takmičenja. Da vidimo kako izvodi ovu Muharremovu pesmu. Vidim da je Viki sva napeta kao finalu Ligi šampiona za venčanim stolom. Na venčanje tvoje zovi me mila, ako hoćeš svedok mogu biti tvoj. Ovaj čovek ko je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubavi. Na venčanje moje zvaću te mila, ako hoćeš mlada možeš biti ti. Ova žena ko je, ako neko pita, to je moja ljubav, moja prva ljubav. Za venčanim stolom sada sediš, eto, ti ne gledaš nikog, nikog oko sebe, a šta bi gledala, vidjet ćeš me. Tvoj potpis i idi što pre, stavi svoj potpis i idi što pre. Bravo, Nejas! A sada Milica Trajković iz Kavadaraca. U timu Miligrama, Kruna, Nevena Božević, ovde su mama, sestra i njena drugarica. Pogled mili, jedini dušu smiri, volim te. Šta je bre ovo? Noć je duga, bez tebe tuga. Nikad ne puštaj. Everything for you, I give myself to you. Marija, Miligram zadovoljan. Dobro, hvala, blagodara Milice. Vraćamo se ponovo na poziciju broj 1. Nejaz Ramčevski. Hitno! Ulazi u drugu pesmu sa tri glasa. Ana Svetlana Đorđe.
Ovo vi kako izgleda ovo, a? Kao Matrix, vidi ovo. Stvarno djelo je kao Matrix ovo, a? Idemo, brate! Dobre, Keanu Reeves iz Niša, a? Bežim od bivše u strahu, prolaze mi dani, možda sa kumom i rumom nađem mir u kafani. Stižeš kao koma, posle nervnog sloma, meni stalno zvična, skoro odlična. Poružna usne ti stavi me hitno, noge se tresu i srce mi lupa, u ovoj guži je jedino bitno da ti i ja smo ista krvna grupa. Na pola puta i veće je stalo, al bojim se da brojimo sitno. Vidiš da bledim, popravi me malo, poružna usne ti stavi me hitno, hitno, hitno. Ne igram ja, nego mi se ide u WC. Hitno, hitno, poružna usne ti stavi me hitno, noge se tresu i srce mi lupa, u ovoj guži je jedino bitno da ti i ja smo ista krna grupa. Na pola puta i veće je stalo, al bojim se da brojimo sitno. Vidiš da bledim, popravi me malo, poružna usne ti stavi me hitno, hitno, hitno. Hitno, hitno, hitno. Bravo, hvala, hvala Neze. Dobio je još jedan glas umeđu vremena od Svetlane, to je, pardon, Snežane Đurišić. O, čekala sam! Jadranka Staković, druga pesma. Mala Milica Trajković, Kavadarac iz Makedonije. Tek punoletno, 18 godina. Čekala sam, čekala sam, dragog čita dan. Da mi noć zvrati, ljubav da mu da. Čekat ću ga, makar uzalud. O, dragi, stoj, stoj. O, dragi, stoj, stoj, vrati se. O, dragi, stoj, stoj, ti si moj. Eto me ti nećeš, oče drugar tvoj. Virtualna gitara, miligram, svira virtualno. Ljubila bih i ja tebe, dragi, a mi majka brani. Veruj u srcu mom si, samo ti, o ti, samo ti, samo ti, samo ti. Glasovi 5-4. Pa koliko pet, ste četiri, se raspevali, to na samom kraju. 5-4. Da vidimo šta kaže žiri. Da ne bude posla, ja vidim 5-4. Evo, vi potvrdite vaše glasove. Yes. Dakle, blaga prednost za takmičara pod rednim brojem 1. Pevao je Nejaz Neki Ramčević iz Niša, Violetin predstavnik u ovom duelu. Violeta se već je zauzela stav, ali sačekat ćemo do komentara. I ova preslatka devika sa samo 18 godina dolazi iz Makedonije, Milica Trajkov. Pozdravite i nju. Ti ćeš nama u drugu pesmu otpevati ponovo u baražu, a sada će te malo oni komentarisati. Dobro, Snežana, izvoli. Kandidat broj 1, odličan. Bravo. Hvala, hvala puno. Malo je bilo neke vike galame u prvoj pesmi, ali si izborio si se ti sa tim. Ova druga je bila odlična po nekom mom skromnom mišljenju. Kandidatkinja broj 2, dala sam ti glas zbog ove druge pesme gde si zaista briljirala. U prvoj je bila strašno. Krv iz ušiju nam je pošla. Dobro. Marija? Ja sam dala prednost kandidatu broj 1 i to samo i isključivo zbog refrena i onih visina gore, strofa loša. Zapravo ne znam kako si uspeo da... Za prvu pesmu. Da. Ne znam kako si uspeo da drugu pesmu koja je nezvanično lakša, otpevaš gore nego prvu.
Ne znam kako ti je to pošlo za rukom. I izgovor teksta ti je bio loš u drugoj pesmi, pomalo i nerazgovetno. Dobar si pevač, imaš potencijal, imaš volumen, moraš da otvaraš ta usta malo više, malo da te više razumemo, da žvaćeš tekst koji izgovaraš, pesme koje pevaš, da misliš šta je to, čemu se tu radi i tako dalje. Ali evo, imaš moju podršku. Kandidatkinji broj 2, nisam mogla da dam glas zbog prve pesme, ono je bilo stvarno strašno i eto, ja ću se tu... A dala si i povukla si? Ne. Ne. Kako, ne bilo pet? Ne, nisam glasala. Ja sam u poslednjem trenutku dala kandidatu broj 1 ja glas. Ja sam mislila da ćeš ti da podržiš baš nju. Ne, nisam mogla, stvarno nisam mogla, zato što sa kime si spremala ovaj program? Prvu pesmu pogotovo. A ne može ona da peva ovo, šta, Mili. Šta? Prvu pesmu. Dobro, sad nema pojente. Ajde, molim te, reci, jel me živo zanima? Reći ću ja. Zato što je toliko snage pokazala, toliko seno. Sve što ste pričali, evo, za prethodni par, šta sad? Šta sad? Ona je i peva, i scenski je napravila. Da li je imala par grešaka? Kako, Mili, sad ja tebi da objasnim da je ovo pevanje... Ne, možeš ti meni da objasniš. Jel možemo da komuniciramo? Ja kapiram sve što ti hoćeš da progovoriš u sledećeg godinu dana. Ti kapiraš? Meni nije jasno. Da, ja kapiram to. A čekaj, kako ja tebe da naučim kako se to peva? Ne možeš ti mene da naučiš. Ti možeš samo da kažeš svoje mišljenje i da objasniš. Mili, ne znam šta je cedur. A objašnjenje ti nije dobro. Zato što sve ono što si rekla u prethodnom krugu, sad ovde nisi primenila. I meni je to gotovo. To znači, to nije objektivno ocenjivanje. I gotovo. Kaži, Baro. Draga devojčice, Milica Trajkov, ti imaš ogroman potencijal, imaš veliki raspon, ali ti svoj vokal siluješ. To nije blagougodno, to nije lepo. Tvoj prelazak vokala iz falseta u pun glas, dešava se neka transformacija gde ulaziš u neviđene falševe. Ne izlaze vokali kako treba. Kada pustiš tu, taj dugačak ton u refrenu, neka čuje sad. Pa dobro, ti bi prošla. Ti bi prošla, ovo je drugi krug. Bre, drugi krug, ovo treba direktno da ide. Pusti, Mili, bre, šta je, Mili, bre, stvarno budi parlamentarni. Tebe niko ne pita ništa. Ali da viš da me ne pita, ja kada ne... Šta je? Dakle, kada legneš na taj ton, pusti da taj tvoj vokal to ščepa. Ščepaj ga, nemoj da bežiš, nema napred, nema nazad, nema da bežiš iz vol... Kad si ušla u takav refren, to je borba do zadnje kapi krvi. A ti si bežala malo gore, pa ćeš da budeš malo tiša, pa ćeš malo u falset, pa ovo... Nema toga to, razumeš? A da imaš potencijal i da imaš moju podršku, ako treba da pomognem kako god, sve stoji. Ali ta se pesma ne peva tako. To je silovanje, tako interpretativno je. I tačka. Slažemo se svi. Dobro. Ja bih se na Maru nadovezao za kandidatkinju broj 2. U stvari, šta je bio lek u drugom krugu za prvu pesmu? Samo pola tona dole. I ti bi zvonila kao zvono. Samo ta mala intervencija koju si sa mentorom trebala da uradiš. Jer se dešava sve ovo što je Marija i vrlo praktično demonstrirala. Svaka čast za outfit i svaka čast za energiju. Ali prva pesma te je odvojila od onoga što realno negde tebi pripada. Ali kazna mora da sledi za taj nekakav nesklad. Ne zato što mi mrzimo nekoga. Ma mi smo ovde zbog vas da vas dignemo, nego zato što postoji razlika između, recimo, tebe i njega. Dobroveče, Jug. Dobroveče. Ti si meni bio super. To gore kad ga razvučeš sa svim ovim greškama što Mara kaže u prvoj pesmi kod prve strofe, što mi je i Snežana odmah uvalila klizeći, ali čarobno si mi držao pažnju vokalno i to je moj glas za tebe. Dobro. Ana? Držao pažnju u prvoj pesmi, to moram da priznam, iako sam ti dala glas, zato što čujem svu raskoš u tvom glasu, ali druga pesma nije smela da ti se desi, jer... je faktički ista, kao isti je odnos u oktavi gore-dole, tako da možda je moglo nešto atraktivnije. Ti si ipak pevač za neke duge note, nisi pevač za ove kratke, sitne, i u buduće, ovo ti je moj drugarski savjet, da malo biraš te pesme koje su šire. Dobro. Znači, ne leže ti ove kratkosilazne i uzlazne. Milice, prva pesma je bila... jako loš. I zbog toga nisam glasala za tebe. Dobro. Da čujem šta kaže Svetlana. Pa što se... Kako se zoveš? Nemac. Nejaz.
Ne jaz. Izvini. Neki, eto neki. Neki, neki, da. Ovaj, što se tiče Srbezovskog, tu si mi odličan i to je more kojim trebaš da ploviš. Ova Adilova druga pesma je jednostavno kamen spoticanja mnogim pevačima bila od kad sam ja u Zvezdama Granda, jer stalno deluju refren u refrenu da su niski, da su visoki i to može i nas koji slušamo da zbuni, ali ovaj, ti si meni sjajan pevač, zaista. Što se Milice tiče, prva pesma, ovaj, slažem se, nije ti nešto leglo, da li intonacija, da li način interpretacije, ovaj, mislim da si se malo mučila, a što se druge pesme tiče, izdominirala si, prosto plivala si odlično u tim vodama i to ti leži i bila si prava ti, i energetski i nastupom, tako da oboje imate apsolutno moju podršku. Blagodaram. Dobro. Da čujemo Violetu. Pa dobro, ja ću biti iskrena kao i uvek. Mislim da je, pričat ću o svom kandidatu, mislim da je moj kandidat mnogo oštećen. I ako ovo nije, svako ima pravo da glasa po svom nahođenju, kako želi, kako čuje, kako misli. Na sreću ovu emisiju gleda mnogomilionski auditorijum, pa ljudi nisu gluvi, nisu ludi, nisu nenormalni, nisu retardirani i čuju da ovaj momak koji je pevao za venčanim stolom, svakog bi pomerio iz stolice i svakog je pomerio pored malih ekrana i da je ovo drugi krug, ovo nije finale, ovo nije ni peti, ni šesti, ni ništa. Tako da nema potrebe za vikom, drekom i cikom, ali ima potrebe da pričamo realno istinu. Znači, ovaj momak je tako to otpevao da u ovoj emisiji, barem do sada ovo što smo čuli, ako ovo nije za šest, onda ne znam ko je za šest. A ima i neki koji su dobijali po pet, a nisu bili ni za tri. A dobili su pet, ajde da se pomogne, da se pogura, da se progleda ovako kroz prste, a nisu bili ni za tri. Prema tome, momak je radio, ne peva nigde, ni on takođe, nema pevačkog iskustva, što ne znači da neće, jer se iz aviona i vidi i čuje da će se on baviti i da će živeti od ovog posla, i to ozbiljno. Treba mu vremena. Ja mislim da ovde nama i trebaju takva deca koja pevaju, koja nemaju iskustva, da ih mi formiramo kao mentori. A što se tiče pesme Hitno, ja ne znam što tu treba da se desi. Ko je Lauče? Ceca, Svetlana, molim te, nemoj da jaučeš. Ja ne znam šta treba da se desi u toj pesmi Hitno, kad se ona peva tako. Violeta, izvini sekund, molim te. Šta si rekao, ne čujem te. Pa nemoj da jaučeš, brate, sestro, mila. Ja jaučem. Pa šta vičeš? Ja, o, pa sve te čujemo u razglasu. Nije, imitiram Mariju. Pa nemoj da imi, isključi se pa imitiraj. Ne mogu da se isključi. Znači, ljudi, apsolutno, ja nemam ništa protiv, moji kandidati su više puta bili oštećeni, više puta su bili, tražilo im se u drugom ili trećem krugu nešto što se nekom ne traže ni u polufinalu, ni u četvrtfinalu, ali... Ok, Bog je bio na mojoj strani, pa je opet moj kandidat i pobedio. Bogu hvala. Dobro, da tako čujemo. Da ne znači da nećeš i ti mnogo daleko dogurati. Nejaz. Iako te određeni ljudi bojkotuju, bitno je da te narod podržava. Pa nije, ovde te samo Bosanac bojkotovao. Pa dovoljno da ne dobije šest. Ali bez ikakvog pokrića. Da. Meni si se dopao, odmah da ti kažem. Mili, izvoli. Znaš šta, ja neke od komentara mislim da su sasvim u redu. Ali, brate, ne za drugi krug. Tako. Ova devojka, kad pogledate koliko od stajlinga, od energije, od snage koje je ponudila, mi bi trebali da kao žiri, da jedva čekamo da udarimo taj glas, da bi mi sebi pravili i publici šou, da neko takav ostane što duže, jer je nama bolje u šou. A mi... Šta radimo? Evo sad u drugom pogledaj, četiri glasa za ovakav nastup. Po čemu? Njih dvoje su imali više energije i snage i doprinijeli šou nego što je imao prvi par koji je dobio 6-6. I ja uopšte ne razumem šta mi radimo. Umesto da budemo srećni, evo imamo za sljedeći krug bilo čiji da je kandidat, ali imamo nekoga ko se trudi, ko radi, ko je pokazao... Ne možeš kad neće namerno da ti da ti prođe kandidat. Ko je pokazao da ima toliko snage da zapljeni ove kamere i čak i nas da pričamo o tome toliko. I mi u drugom krugu već idemo da to rušimo, stavljamo njih u baraž, Saša mora da računa ko će da ide, ko neće.
Ja to ne razumem. To se kaže da komši crkne krava. Ljudi. Eto, to se to kaže. Pa ne. Stoji, jedino jedna stvar ne stoji. Jeste, to je to. Saša to je... ne računa, da. Saša odmah zna. Ne. Tako da ali nemoj... Ali zašto ja neko ko zaslužuje ne dođe realno i pošteno? Otežavamo sami sebi. Otežavamo sebi i to nije Mili, dobro zašlo. Mili, morao si da je spustiš za pola nešto, tona Mili, prvu pesmu. Samo ti kažem, njoj je bila spuštena pesma za pola tona. Ona se uplašila da neće, pošto ima ogroman vulkan energije u sebi, ima. Da neće uspjeti da vam pokaže. I dok smo sledili pre snimanja, ona me zamolila, daj moj te vrati mi pola tona više, da mogu da pokažem sve što imam. I to što je pucao glas... Moraš da veruješ samo, izvini, mentoru, Đorđe, mala. Đorđe, samo da ti kažem, izvini, to što je njoj baš na tim najviše delovima pucao glas. Pa jebote, ja ću za to da glasam. Neko ko će iz sebe da iskida si bubrege i sve, ali da pokaže šta ima. A ne da to osudim. Don't worry, baby. Don't worry. Tako je, Mili. Nema. Govornik. Put a smile on your face. Ama, da je ovo prvi krug, Mili. Da je ovo prvi ovo je drugi, krug. Bre. Čekaj malo, pa nisam završila. Šta vrištiš odmah? Pa si odmah. Počela iz totalno pogrešno. Pa hoću da te pitam nešto. Da je ovo prvi krug. Ona bi u prvoj pesmi dobila Panic Taster, a pevačina... Ma nemoj, daj Snežu, nemoj se... Daj, molim te, sramotiš, bre, pa ne... Pa pali smo mrtvi ovde, bre. Pa kako Panic Taster u prvom krugu, bre, pogledaj koliko se devojka potrudila da nam uveliša šou. Govorim o prvoj pesmi, pa ja ne znam šta se ovde traži, majke. Pa dobro, pa vidim da ne znaš, da to pokušam... Pa ja znam, ti ne znaš, ti pričaš da bi ovo dobilo panik. Znaš ti šta je to? Prva pesma, prva pesma. Pucaš u nogu, brate. Ne, nemoj da pričaš gluposti, sad smo svi gluvi, ti čuješ. Ajde, molim. A ne, ali ja sam da čujem Bosanca, Bosanac ima repliku, čekaj. Ja bih samo jednu stvar rekao. Ovde stoji, ovo je prvi krug, pa ovo je drugi krug. Mi smo prošle godine došli u šesti krug, kaže, pa kad je došlo do ovde, što sad ne glasa sa njega? Nije tačno. Nije tačno. Pa jeste, svaki put. Nije tačno, to je trla baba lan. Ma je, go. Nije tačno. Misliš, tako je pobedio ovaj od Viki, da? Pa nije, to je trla baba Landa i prođe dan. Pa pričam uzaludno, pa sad ću da pričam ovako, a posle ću da pričam onako. Pričajmo i baratajmo činjenicama. Ajde. To nije tačno. Ovaj dečko je bio za šest, a i ona je bila za šest. Ovo je trebalo da bude šest, šest. I kraj. Da li ćemo ovde staviti tačku? Okay. Hoćemo. Ajde. Možemo da stavimo. Tačku. Što se tiče ovog para. Da, pa otvorili smo mi to novo poglavlje mentorisanje i neko ko je bilo zaočekivati da će prve čarke i krenuti zato što ste se uneli, dali, bili ste vredni i to je neko u ovom trenutku nagradio. Budite još vredniji, budite bolji, dokažite da želite da budete u ovoj sezoni. U redu? Hajde. Hvala na ome što ste učinili, hvala vašim mentorima. Biće lakše u nastavku, verujem. Hvala.